I poslednje pitanje Vladi Aleksandra Vučića koja vodi politiku muve bez glave je šta je sa velikim rešenjima naših privrednih problema? Šta je sa Ikarbus Mercedes proizvodnjom? Sad iz Kine dobijemo vest da je neka čuvena kineska firma za autobuse, koju niko ne zna, naravno, zainteresovana za Ikarbus. A Mercedes? Pa šta ćemo sad? Ili će to biti Ikarbus, Mercedes, kineska firma, arapska firma, Asomakum firma? Kako je moguće da gotov posao, da lično je lepio onu nalepnicu sa buvljaka sa oznakom Mercedes na Ikarbusov autobus, sada to, za to bude zainteresovan neka kineska firma? Ponavljam, šta je sa Mercedesom? Sartid, koji su rezultati tog poslovodstva koje je pre 6 meseci uz ogroman novac koji plaćamo mi, poreski obveznici Srbije, preuzela Sartid? Pošto je opet neka kineska firma se javlja da reši Sartid. A šta je s ovima? Ovim Slovacima, Amerikancima, ne znam ko je sve tu bio, nema nikakve informacije o tome. Da li je počela da radi peć, da li je na hladnom hodu, kako ide prodaja, nula informacija. Pa bilo bi lepo da vam predsednik vlade kaže to. Šta je sa FAP-om? FAP je dobio Sisu kao rešenje. Sisu je finska firma. Pre godinu dana ništa se ne dešava tamo. Nula. Znači, niti je došlo bilo ko iz te firme u Priboj ili u Ministarstvo privrede ili bilo gde. Ništa se ne dešava. To su bila velika rešenja. Šta je sa Petrohemijom? Šta je sa drugim obećanjima? Politika ne može da se vodi samo na lažnim obećanjima i to što ne postoje odgovori na racionalna i normalna pitanja koje mi postavljamo, posledica toga je bežanje Aleksandra Vučića i statista oko njega svakog četvrtka iz ove zgrade, a tu im je mesto svakog četvrtka. Hvala vam.